Poštovani gledalci, od ovog trenutka u goste nam stiže Saša Simonović, direktor Centra za kulturu i obrazovanje ovde u Aranđelovcu. Saša, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan. Dobar dan, Saša. Gostovanje je povodom 14. pozorišnog festivala u vašoj organizaciji. Počinje 2. završava se 6. novembra. 14. festival po redu i ponovo imamo jako dobru ponudu izuzetnih predstava, ali ajde da malo čujemo o detaljima o tebe. Pa najprije da se zahvalim televiziji Sunce koja revnosno prati sva dešavanja naše ustanove i sva dešavanja iz oblasti kulture u gradu i hvala vam o tome. Aranđelovac je grad duboke tradicije kulture, grad koji je ima, dakle, da kažem, duboku prošlost u stvaralaštvu umetničkom, grad koji iznedrio velika glumačka imena i imena iz svih oblasti kulture i umetnosti i stvaralaštva. Dakle, grad u kome bilo šta da organizujete, nećete raditi ništa novo jer je to već viđeno u ovom gradu. Dakle, grad zaista koji ima bogatu tradiciju i sam pozorišni festival kao i bilo koja druga manifestacija je zapravo organizovanje, zapravo je želja da se utemelji što čvršće nešto što predstavlja kulturnu ponudu grada. Dakle, mi imamo Smotru kao, ajde da kažem, krovnu manifestaciju koja predstavlja kulturnu ponudu našeg grada, ali evo još neke manifestacije se tu sada kristališu. I pre svega moram da istaknem taj pozorišni festival koji svake godine, dakle, okupi više hiljada posetilaca, sve kvalitetniji program. I eto, prvobitna zamisao je bila da se kroz reviju pozorišnih predstava zadovolji publika iz grada na način da može da vidi one predstave koje su kvalitetne i koje su aktuelne, ali sada postavljamo više ciljeve, a to je pre svega da imamo festival koji ima značaj i za Srbiju i za region, a od iduće godine nadamo se da će to biti i međunarodnog značaja. Da li je bilo teško izabrati ovako dobre predstave i dovesti ih u naš grad? Ono što, da pre nego krenemo sa predstavom, da kažem da ono što karakteriše ovaj festival, to je da ćemo od ove godine imati i stručni žiri. Zaista žiri koji ima renome i to su imena koje zaista mnogo znači u svetu pozorišne umetnosti. Predstavnica žiri je Dušanka Stojanović Glid, dramska umetnica. Zatim tu je Zoran Maksimović, teatrolog i kustos pozorišnog muzeja Vojvodine. I također tu je naš sugrađanin dr. Ivan Zlatković, književnik i publicista. Ovaj stručni žiri će, čini mi se, na najbolji način moći da proceni koje su predstave najkvalitetnije, ali ćemo zadržati i mišljenje publike koja poznaje pozorište i pokazalo se uvek vrlo precizno pogodi koja je to predstava najkvalitetnija na festivalu. A kada govorimo o izboru programa, uvek je to, dakle, nešto što je najteži deo posla, sad, dakle, ta realizacija je jedan slađi deo posla. Iz dva razloga. Najprije, kada dogovarate predstave, morate voditi računa o dva vrlo bitna segmenta. To su tehničke karakteristike naše sale, dvorane. Dakle, postoje neke predstave, neka pozorišta koja mogu igrati u našoj sali, postoje predstave koje su vrlo tehnički zahtevne i ne mogu se igrati u našem pozorištu. I drugi segment je naravno onaj finansijski prirode, gde vi imate predstave koje su jako, jako finansijski zahtevne i skupe i u situaciji kada mi ne možemo komercijalno da se borimo, niti da našim sugrađanima namećemo neke komercijalne cene po pozorišnih predstava i ulaznice za te predstave, onda se trudimo da, dakle, sve te segmente sagledamo, a da opet program bude kvalitetan. Kad već govorite o tome, hajde da samo se osvrnemo za kratko na taj finansijski efekat, kako ste uspeli da to finansijski izdržite, s obzirom da znamo da su ove predstave jako. Pokrovitelj je opština Aranđelovac i velika zahvalnost opštini koja, eto, iznađe uvek mogućnosti da pomogne i ovu manifestaciju. I ono što moram da pomenem, ove godine je 20 privatnika i privrednika iz grada, da ih ne nabrajam. Oni će svi biti naznačeni u našim propagandnim materijalima, koji su pomogli u održavanju ovog festivala. Zaista jedna dobra volja, želja da, eto, možda neka društvena odgovornost, ali pre svega čini mi se da je to shvatanje da ovaj festival ima značaj i da ga treba pomoći. Tako da bez te pomoći zaista ne bismo možda imali ovakav kvalitetan program. Mi u jednom segmentu možemo otplatiti festival prodajom ulaznica, ali eto, malo čas sam rekao, vodeći računa da cena ulaznice bude pristupačna našim sugrađanima, onda se zaista pojavi jedan veliki prazan prostor koji moramo popuniti donacijama i pomoći opštini. Evo, imamo i pokrivalicu u kojoj vidimo kako naši sugrađani glasaju. Ovo je snimak sa prošlogodišnjeg festivala koji je bio, naravno, veoma uspešan, kao što će biti i ovaj, nadamo se, a u okviru festivala bit će i prateći program.
Tako je, ajde, ako hoćete samo da pobrim šta sve imamo od pozorišnih predstava. Šuplji kamen Ustanove kulture Vuk Karadžić. Jedna predstava koja je rađena po tekstu Koljade, savremenog ruskog dramskog pisca, jednog od najizvođenijih trenutno u svetu u pozorišnoj umetnosti. Jedna izuzetna glumačka ekipa. Zatim je na programu Jami District predstava koja je dobila 7 Sterinih nagrada. Jedna izuzetna koprodukcija, dakle, srpsko, crnogorsko, bosansko, mađarska, tako da režija Kokan Mladenović. Mislim da je sve preporuke da publika vidi jednu drugačiju predstavu, jer ovaj festival zapravo ima tu crtu da pokaže sve ono što je domen pozorišne umetnosti. Pretpostavljam da ljudi sad u ovim vremenima najčešće žele da gledaju komedije i nešto što je možda malo da ih raspoloži i tako dalje, ali prosto pozorišna umetnost, posebno festivali, moraju imati tu šarenolikost koja može gledaoce da dočara sve oblasti pozorišne umetnosti. Sljedeća predstava je Roman u Londonu, koja je sinoć imala premijeru u Beogradskom dramskom pozorištu. Eto, vrlo interesantno, posle samo nekoliko dana na našem festivalu, po tekstu Crnjanskog, u režiji Ane Đorđević. Eto, još jedna, čini mi se, dobra strana naših festivala, da uvek imamo dobru praksu da gledamo premijerne predstave. Ono što, čini mi se, izaziva najveću pažnju je Florencijski šešir, pozorište Buha sa ekipom od 40 glumaca i za sam kraj svaki put kao da je prvi po tekstu Bore Stankovića, Kruševačko pozorište, predstava koja je jako interesantna. Mislim da će publici biti jako interesantna jer se zasniva u velikom delu na pokretu. Kada govorimo o pratećem programu, opet dobra saradnja, Pozorišni muzej Srbije će postaviti izložbu fotografija Đuze Stojiljkovića, kustosa Biljane Ostojić, i također će publika moći da pogleda jednu interesantu virtualnu prepisku Isidora Sekulića i Alberta Camusa u izvođenju Dušanke Stojanović-Glidi i Gorana Jeftića. Taj pratećni program je besplatan. Rekli smo, cena ulaznice je 500 dinara, za komplet 2000 dinara. Ono što je dobra vest da su prodaje jako dobro i da smo gotovo rasprodali sve kompleta, da pojedinačna prodaja ulaznica ide već ubrzano, tako da očekujemo da ćemo imati pune sale za sve predstave. Znači, do 2. novembra je sve spremno za pozorišni festival? Jeste, ostaju to neke finalne pripreme. Medijski će biti jako dobro pokriveno što se tiče nacionalnih televizija. Tako da, eto, ono što je najbitnije, stajamo u rame uz rame sa najznačajnijim pozorišnim festivalima u Srbiji. To je nešto što je dobra vez za naš grad, tako da, eto, ono sa čim sam počeo, dakle, Arezovački grad koji ima duboku tradiciju kulture, zaslužuje da ima i kvalitetne manifestacije poput, dakle, pozorišnog festivala. Da li će Centar za kulturu i ove godine organizovati konferencije za novinare posle predstava? Da, to je dobra praksa. Dakle, svi glumci, svi učesnici, ako ima reditelja, recimo, bit će reditelj prve predstave ili oni koji su učestvovali u realizaciji predstave, će razgovarati sa novinarima, sa gledaocima, svim onim zainteresovanim osobom koje žele da čuju nešto i o samoj predstavi ili o pozorišnoj umetnosti uopšte. Ja sam htela da pitam, u prethodnih godina, kakva su iskustva glumaca, kakvi su njihovi utisci sa pozorišnog festivala, s obzirom da znam da vi razgovarate poznat s njima, da li su oni zadovoljni aranđelovačkom publiku? Da, svakako da su. Dakle, Aranđelovac bez lažne skromnosti ima jako, jako dobru publiku, publika koja poznaje pozorište i koja živi u pozorištu. Dakle, nevjerojatno dobro reaguje na svaku pozorišnu predstavu i pravo da vam kažem, nije to baš slučaj čak ni u nekim beogradskim pozorištima. Jako sam ponosan na našu publiku. Publika koju ne možete prevariti nekim predstavama koje ne zaslužuju pažnju, dakle, vrlo dobro prepoznaju šta je kvalitet, tako da i glumci to na scenu onda osete i prepoznaju. Tako da mislim da se svi radi u dolasku Aranđelovac, zaista. Kada se dogovarate sa producentima, režiserima, glumcima oko nastupa na Aranđelovačkom pozorišnom festivalu i kada im kažete da ima takmičarski karakter, kako oni reaguju? Koliko im to je bitno? Koliko im znači? To je jako bitno za njih. Pre svega mišljenje publike. Međutim, sada o stručnim žirijem koji dobijamo, dobio se još jedan nivo ozbiljnosti i možda zadatka za njih dodatnog, jer ipak kada imate u žiriju jednu dramsku umetnicu poput Dušanke i teatrologa Zorana koji je i kustos pozorišnog muzeja Vojvodine, ipak je to nekako dobija više na značaju. Tako da malo po malo dobijemo taj neki takmičarski značaj festivala. Uradili smo jednu interesantnu plaketu koja će biti zaštitni znak našeg festivala u kojoj je u osnovi, dakle, staro zdanje sa zavesama, pozorišnim zavesama u pozadini.
Tako da mislim da će to eto, polako prerasti u jedan festival koji će imati zaista ozbiljan karakter. Dvorana Park, kakve uslove pruža glumcima za igru uopšte? Kompletna dvorana sa garderobama, sa samom binom? Ne sjajne. Dakle, to je dvorana koja je sagrađena 60. godine prošlog veka. Mi smo predali projekat, očekujemo rekonstrukciju. Ona u ovakvom stanju kakvom jeste, jeste u zadovoljavajućem. Dakle, sala je jako lepa, akustična, velika, bina je također velika prostrana, ali izvesni tehnički uslovi da bi pojedine vrlo zahtjevne predstave mogle da se igraju, ne postoje. Rekonstrukcijom dvorane mi ćemo dobiti i te uslove na bini, ali i garderobu i ulaz kakav je nekad bio u dvoranu park, tako da eto, očekujemo svi željno da će iduće godine doći do te rekonstrukcije. Znači, iduće godine realizacija projekta i možemo da očekujemo? Pa sasvim sam siguran da će to biti tako. Znači. Mislim da će taj projekat proći. Saša, pošto ste vi direktor Centra za kulturu, ali pored toga vi ste i pisac, brojni romani su iza vas, a onako nekako aktualno ovih dana bio je sajam knjiga u Beogradu. Juče ste posjetili sajam knjiga, kakvi su utisci? Pa jako je posjećen sajam, bilo je mnogo, mnogo sveta, mnogo ljudi koji su željni knjige, mnogo izdavača, dakle od onih koji objavljuju beletristiku do onih koji objavljuju ozbiljne izdanja, svako ko želi može da pronađe za sebe dakle, ono što ga interesuje, tako da zaista jedan šarenolik svet knjige je bio zastupljen, tako da svako, zaista svako ko je mogao, ko želi, i kada kažu da sada tamo ima knjiga i ovakvih i onakvih, da ima knjiga koje se prodaju, ne znam, zbog iz nekih određenih razloga koje su više, da kažem, medijski i tako dalje zastupljene. Ipak mislim da na kraju kvalitetna knjiga i kvalitet opstane i da se uvek traže klasici, uvek se traže nešto što je kvalitetno i mnogo je više onih koji kupuju ozbiljne izdanje, ozbiljne knjige nego oni koji se bave, da kažem, ajde, književnošću koja traje od danas do sutra. Mediji prenose da je ovo najposećeniji sajam knjiga do sada. Da li ste vi stekli takav utisak? Pa zaista jeste, juče zaista je bilo mnogo, mnogo sveta. Mnogi ljubitelji knjige su kupili knjige. Bilo mnogo popusta, zaista mnogo nekih povoljnosti za kupovinu. Tako da, eto, šta znam. Jako je bitno da postoji taj ovaj sajam knjiga, jer je to nešto što pokazuje da kao nacija još uvek držimo do nečeg što je zdravo i dobro. Kada posjetite tako sajam knjige, da li vam pamet padne neka ideja da još više poboljšamo naš festival? A, to je, znate šta, to je, sajam knjiga ima i tu komercijalnu crtu. To opet mnogo zavisi od, da kažem, Aranđelovac ipak manji grad. Ono što mi kao sajam knjiga želimo da postignemo, to je da pre svega opstanemo, jer nije lako. Motivisati izdavače da dođu u Aranđelovac, jer se zna da oni tu ne prodaju mnogo knjiga, nema tu neke velike komercijalne koristi. Već da napravimo dobru atmosferu, da svi oni žele da dođu, da se družimo dva dana, da razgovaramo, da okupimo jedan broj književnika, da izdavača, da eto, svi nekako napravimo jednu dobru atmosferu i to se pokazalo da je tako, zaista. Tako da, eto, iz godine u godinu možda povećanjem kvaliteta programa, povećanjem broja izdavača, ćemo doći do nekog nivoa da to bude daleko od toga, naravno, da bude kao Beogradski sajam, ali da ipak ima neku tradiciju. Da li Saša Simonović najavljuje novu knjigu? Možda? Ne. Nešto malo više da oko dramskih tekstova, sada sam fokusiran na to više. Dobro. Neki dramski tekst, neka pozorišna? Pa da, postoje nešto još u... Neko pozorišno izvađenje? Da, postoje neki planovi, ali vidjet ćemo šta će biti. Nećemo sada o tome, pretpostavljam. Dobro, još jednom da ponovimo od 2. do 6. novembra, 14. pozorišni festival u Aranđelovcu. Još jednom, šta je bitno da istaknemo? Zaista je jedna radost za našu pozorišnu publiku i to se vidi čim smo objavili program, nekako su svi došli, kupili ulaznice, rezervisali, svi se raduju. To je zaista velika radost pozorišna za nas. Eto, družimo se u petak. I nekako u pravo vreme pada baš ovako kako dolaze ovi hladni dani i ljudi više vole da idu u zatvoren prostor. Da, i jako smo vodili računa sad među nama o slavama, to je jako zastupljeno. Tako da smo izbjegli na velike slavi i napravili smo neki međuprostor gdje ćemo se malo družiti pozorično, a posle se družiti i porodično. To će biti uzor i recept i za sljedeće godine. Da, otprilike gledamo zaista da napravimo neke, jako je teško sve uklopiti, sve to, ali eto, nekako ispadne dobro na kraju. Uspeli ste, a mi se nadamo, još jednom uspešnom pozorišnom festivalu u Aranđelovcu. Da, hvala vam na pozivu zaista i na promociji, tako da, eto, pozivam i vas da dođete i da budete sa nama. Hvala, svakako ćemo pratiti.